Da. Pa da. Di će Crnogorac, nego noge gore. Odmah tražiš slobodan ono, kauč, po studiju se spava pod pauzom ako si umoran. Evo nas. Evo, to je naš novi dom. Jo, pa krasno, baš ste Jelena i ti to fino sredili. Da, da, prekrasan novi dom. Gore. Uvidi ovo. Ćao. Ja sam Omo Otašević, a ovo je moj fuck up. Reci ti nama, momčilo, s obzirom da si ti na glasu ko neko ko stalno radi neke spačke, odnosno fuck upe drugima, kako ti stojiš po tome? Pa volim da me... Ovdje smijem da kažem ovaj intervju zajedno. Sve možeš, sve, sve možeš. Volim da me... Ono, kad je ekipa, kad je društvo, ili Božo Zuber, moj kolega, volim i ja njih, ali volim da i oni mene, baš mi je... Merak i zadovoljstvo, ono, od malih stvari da sakriješ auto pa se praviš blesav, Bože ostavi ključ, sakrijemo auto, šetamo, tražimo, nema ga, i on je moguća sam ovakav maler. I sad Emiru kaže, brate, možda je neki narkoman vidio tvoj auto, pa je na mene naša da se odiđe mi auto. I vidi da smo mi mirni, onda Džukelo jedna, i daš mu ključ i onda ti on vrati i sutradan ti namjesti da te zovu iz nekog ono paparazzo časopisa i slikan si, ne, to su u Crnoj Gori desilo prije par godina i kažu slikali smo te sa tom i tom, tada i tada, tu i tu, i ja prva stvar kao, a Božo kolega Zuber pored mene u sobi lazi, brate, zvali su me da su me slikali tu i tu s tom i tom, i on kao, pa što ćeš sad jemot? I ja, kako je on tu reakciju imao, ma jeba ću ti sve pustiti. Znam da on, jer da sam mu rekao ono, da sam ušao stvarno ja sa stvarnim problemom, čekaj brate, nije problem, sad ćemo da rešavamo. A ovo je bilo, a što ćeš sad jebot? Snimao sam jedan show u Beogradu i snimamo to ono, svaki vikend, petak, subota, nedelja, ne znam, 12, 14 sati, 15. I desi se da sam ja u subotu završio, nedjelju nemam, tek u ponedjeljak moram u Crnu Goru, ja kažem tu sam, taman si, ti si pored Beograda sam bio, pola sata od Beograda, znači 3 sata od Zagreba. Uh-huh. I ja i Jelena smo tada bili u vezi. Uh-huh. I ja rekao super, sve ću ja pojizde iznenadi. I zaletim se ja u Zagreb, završili smo u 1 uveče ili u ponoć 1. I ja sam došao ono, u 3 sam ja bio, tada je Jelena živjela u Frankopanskoj. Uh-huh. I ja dolazim. Njen stan je bio u zgradi iza, znači moraš da ti otvori neko iz ove zgrade, pa da ideš na iduću, da bi došao do njenog portafona. Princeza prava, a, u zamku. 3 ujutro je, telefon je ugašen jer ja se nisam javio da ću doći, nego ću da iznenadim. I ja sam lijepo sjeo na taj kofer, ono, problema malo, pogledao sve butike, vratio se, pa pozvonim dvoje, troje, ono, ali kao kako da zvonim nekomu 3, neprijatno mi ne otvara niko, ja šedim onaj kofer. 4, 5, 6... Jao, koja ljubav bi se udala odmah. I ja u 6 vidim, znači ovako kako je... ovdje je portafon sa lijeve strane, a sa desne je nešto je nacrtano, sad počinje već sviće, već se malo vidi. I nešto nacrtano kao neka ženska, flomasterom onako naiva, glupavo nacrtano, ja se primičujem. I ta Jelena. I stoji nacrtana ta, ajmo reći, moja Jelena, i stoji onaj oblačić, pored piše, odjebi spavam. Nemoj me zezati, znači, ladno je u toj tuđe, ja še dim na koferu, čekam da mi moja ljubav otvori vrata, da ih ne nadim. A ona spava tipa u 7:30, ono kad se probudila, vidjela je što propušteno, što je, što se desilo, jesi živi, jeli sve u redu? To je znak. To je jedan od. Divno, dobro, lijepo. Jel nakon toga pokleknula? Da, pa se toga su udala. Pa to ti kažem, isplatilo se čekat malo 3 sata. Ima neko 10. izvođenje. Ima uvodna scena, u toj sceni je Petar Burić koji se kao nasuka brodom na to neko ludo ostrovo. A druga scena je nas petoro, šestoro glavnih likova. Scena je prvo bez teksta, svako svoju radnju. Ja kuvam ručak, kovar sam debeli masni. Imam suvi led koji sam smislio da to zagori. Pravu vatru, šibicu, šteriku na sceni palim, platno ispod pazim da ne zapalim, ono, stres, milion stvari i... Kad to zagori, ja imam jadni ždero, nadanje ti je ludu za ludu, pune su oči suza, uprav si pristavio makarune, vatra gori, voda brbori i tako dalje, tako dalje. I ja radim, jadni ždero! Nema! Teksta nema!
jednostavno nema. I trčim po sceni od jednog do drugog. Koliko, ono koga mogu, kad se okrene publike, još ja kao... Pa što nema ti šaptače neke? Ne, u toj predstavi ne. Sad ja glumim, plačem, bacam se, znači skočim i padnem na stomak, na scenu, šakama u glavu, glavom u zid. Sve sam napravio, moja tadašnja cura treba da uđe u predstavu, igra neku bakicu, sad ulazi glavom, prvo ja ne dam da uđe, publika ne vidi, ovako ruku sam izbačio za scene, kaže tekst, kako mi je da tekst, bježi budalo, ne znam, tvoj tekst od jebi, i ja idem dalje, dolazim do Boža Zubera, Božo slika neki štefala, ovako stoji slika, i oni sakriveni od publike, vide ga profilno, ja tekst, brat, a on, okle ludače, ne znam ni svoj. I dolazi Mišo Obradović, veliki miškača i veli, izabrao je tekst i opali mi šamar. Ja kažem jesam, i ja njemu šamar, i realno igramo dvojicu sluga od dvije familije. Dobro. Mi smo se tu našamarali i u toj makljaži on je meni šapnuo tri početne rečenice. I ja sam ono, još sam stao da me udari nogom u dupe, da me baci tamo da počne monolog i završio. Ali ta agonija je trajala sigurno par minuta. Dva minuta. A dva minuta, to je 120 sekundi, da se publika uživala. Publika koji je god gledao predstavu mi je poslije rekao genijalno, ono je vrh, ko zna što se desilo. A ko nije znao, bilo mu je super scena, to je, znači, publika ne zna kako treba biti. Savršena improvizacija, imamo... dodijelite ovo. Savršena improvizacija, svaka čast. Dobro, imaš možda nešto privatno, nešto što si Jelenu iznervirao, nisi došao na vrijeme ili, znaš, ovo si čekao 3 sata. Imam. Da čujem. vozili smo se, bili smo u Kotoru, ja mislim, kod Done, u Bandijeru, sa ekipom, proveli se, možda je bila i neka moja predstava, pa nakon predstave iskočili, malo se zabavili i sad idemo od Kotora do Njeguša, do mog sela, to ti je 25 serpentina, 17, 18, 20, aj 20 km mi je baš do kuće, a za tih 20 km ti se popneš kilometar visine. Mm-hmm. Ti samo ovako ideš uz brdo i popneš se i put je, to je prvi put u Crnoj Gori, pod UNESCO-om je zaštitom, Austrijanci su ga gradili da spoje boku i brda, put je uzan, divan, ja ga znam na pamet. Ali ti želi da si dobro. Jeste. I mi tu vozimo ono 50-60, to već, to nije neka brzina, ali tim putem ko se nije vozio jeste. I ona je uvijek je bila nezadovoljna sa vožnjom tuda i sa mojom vožnjom. Generalno, jako nisam, nešto je brzo, nego kao daj mi sok, otvori prozor, stalno bih nešto radio dok vozim i nju to nervira. I nervira se onda do Njeguša i došli smo do gore i kad sam je dovoljno iznervirao, već je bilo, nema više krivina, sad je samo pravo. Dobro. I ja tu kad smo došli pravo, hoćeš po ograničenju, sad ćemo po ograničenju. I ja tu 40, druga ugodnih 40 i ja vozim polako, sad do kuće vozimo tih 10 minuta, vozimo 20. Jelena kad si zvocala. I Jelena van sebe, nije kraj, dolazimo do kuće, svađamo se i ona kaže, znaš što, ja sad idem. I ja kažem, dobro, idi. I popnem se u sobu i legnem da spavam. I ona kao... To je nju još više iznerviralo. Da, ja sam mišljala, sad se svađamo, sad ću ja to tako, sad ću da legnem da spavam. I Jelena kao izađe ispred kuće s koferom i shvati da nema ni mreže na telefonu, da ne može ni taksi da zove, da smo na 1000 metara, jeste neko ljeto, ali malo je hladno na Njegušima, je tipa 20 stepeni, ona se samo vratila i ono... Pa ne znam, jer me malo ono kao, smradu jedan, ja da odem, ne mogu ni da odem, ti se nego da spavaš, kako možeš? I normalno da smo se odmah pomirili, ali to je to nešto. I tako smo živjeli zauvijek sretno do kraja života. Pisao sam ja 4-5 fakulteta. Bravo, vidiš. Zadnje je bila gluma, a prva želja je bila isto gluma, samo sam napravio malo godinu dana pauze. I sav srećan, pišem glumu jer se neću morati ustajati rano. I evo ti. Evo, da ne vadim sad iz pozicije. U ponedeljak sam bio make-up call u 5.50. A još imaš ima djecu. A imam moje djece kuće. Ja čekam. Koja frizurica na čelu, zaljevljeno. Čekaj, ali Jeleni dođeš ovakav? Vidjela me jedno jutro. Ovako, ja sam nešto šira kući krećem na posao i
da bi mi bilo lakše kad dođe da imam ovakvu kosu, ja je oborio ujutro ovako iz poširosi, ono, samo mokro onako složio, izlazi mi, kako ti je to frizura? Tako ide na posao, lakše mi odmah napraviti ono, još, ajde. Bježi, da te ne gledam. Idi da te ne gledam, odljubit ću se. Sad ćete da vidite kako oni vole kad ja napravim spatko da im prekine scenu. Uživaju u tome, uživaju glumci u tome. Pa vidjet ćemo sada tehničke dobro. Samo da se sad krenu, kad oni krenu. Ajmo im proći, ja improvizacija. Ko u pravom životu, ne znaš ti ko će šta reći. Ajde, ovaj super imat će i vodi od najlona. Odlično. Jedan po jedan. Ovo je sad ono. Ovo je bravo. I akcija. Ajde, reci. Ja vidim, baš slažemo popis darova. To je nevjerojatno koliko čovjeku tih sitica i stvari. Da, slavimo s tekstom. Tamano sam zapamtit za... Oprostite. Hvala, prostite. Bumo i vas tako.